stvarno budem ovoga sada, majku mu, pa šta da radi sad? Jel ovo igra? Vidi ovo. A gdje ćeš sad ja da ne bio? Uleme. Pogledaj ovo. Ovo je cat and mouse. A to je to, jel? Ja. Sad će ovdje da. Evo, jao, vidi ovo, napada me. Sve napada. Majko, kako me sad ne prešava. Sad Nije. nešto mogu. Nije volio da će se izvuče. Ja. Da ga uzem. Pa evo uzet ću ovoga, on je bolji. Majko. Pa sad moram i njega. A još igraš? Još igraš, ako nije sramota, još da igraš. Evo ti. Šta se ovdje radi, bok? Pogledaj, molim te, šta on tu meni... A vidi napada konja, bok. Vidi Evo, malo moj... bio patak, vidiš, šah. Sad ću ga matiram, gledaj. Malo je falilo za patak. Tvoj za posle, za glavni meč, ovo se ne važi. Pa nema tu, već je počelo. Nema ovdje treniranja. Da se izvuču brojevi, to... Ne. Nema treniranja. Veze, i gubit će oni tu. Šta bre? Ne zna se startni brojevi. Ne zna se startni brojevi. No, to ti izvažio. Evo vidi. Evo vidi kako će biti najškri. Viš ti si toliko tu računo i on te sad sračuna u šahu. Startni brojevi nema. Ja ga sredio, bre. Da se izvuku startni brojevi. A vidi sad ovaj potez. Ovo je doktorski potez, šah. Ovo je doktorski potez, pogledaj ovo. Ne da se ovaj mors. Može da čujemo. Vidi, on bi teo da se izvuče. Znaš šta? Šta ću stvarno da se igram s ovom? Znaš šta? Pokaži ti kako će dati mat, okej? Ajde. Uzmi njega. Uzmi njega. Evo tu. Tako? Jesi ga uzeo, jesi? A sad, ne dam ti da mrneš, a ja ovdje po kraljicu. I kad kraljica dođe tamo mat, da mi kraljicu ovako. Čedim da mu da priđe. Ja, možeš, i tamo, i tu. Tu je. Kapitulirao. Dobro, igri dalje. Ajde, kada si kapitulirao? Gledaj Danu i kaži mu. Ajde, gledaj Danu i kaži mu šta si sve bilo. Dobro, to je tek jedna To je partija. trening utakmica. Sve će izgubiti večeras. Pošto je ovo turnir, rešio sam da ga tuče Kad se svaku izvuku partiju. poeni, onda zvanično. Ovo je samo... Svaku partiju. A on još lijepo kaže, Čikaduško je favorit, to da nema tremu, valjda, evo, ko što ovi teniseri, da prepuste ono, da nemaju nervozu. Doktorska partija bila. Ajde. Okej.